Izvinite, samo sam nervozna što mi još nije odgovorila. Ona je princeza u Ekvestri. Verovatno treba da rešava svoje probleme. Sigurno ne možemo da očekujemo da sve ostavi i skokne do nas kroz portal bilo kada. Naročito ako je reč o nekoliko slučajnih manjih dobijanja krila. Ali oni nisu manji. Čarolija je stigla u ovaj svet kada sam ja ukrala Twilightinu krunu. Treba mi mnogo da zaslužim poverenje svih. Ako mi treba da izgubimo igre zato što ja ne mogu da nađem način da je držim pod kontrolom... O, Sunset, sigurna sam da ćeš uspeti da sve rešiš. Ti si nam jedina pomogla da razumemo šta se događa sa sirenama, sećaš se? Valjda, ali Twilight je jedina koja zna šta nam treba da bismo ih pobedile. Zar se ne sećaš, duša? Ono što nam je trebalo da ih pobedimo, si ti. Dobro.